Evo epitet istorija srpskog monaštva koja hoda, onda bi to bio arhimandrit Jovan Radosavljević, čovek koji živi u manastiru pune 74 godine, monah koji je upoznao i barem deo svojih podvižničkih dana proveo pored 7 kanonizovanih srpskih svetitelja. Već zašao u 90. godine života, otac Jovan sa radošću teče svoje jednostavne monaške dane, nikada zainteresovan da ih menja za tron igumana ili vladike, gde je inače po svojim kvalitetima lako i odavno mogao stići. Danas nema monaha ili sveštenika u Srbiji koji nema barem najsitniju lepu uspomenu iz ličnog susreta sa ovim starcem, a on pak pamti mnogo više sve važnije monahe u Srbiji još od prve polovine prošlog veka. Malo zbog godina, a više zbog njegovog vedrog i neposrednog duha, narod ga često umesto otac Jovan oslovljava intimnije i toplije sa deda Jovan. Kad smo ga zamolili da učestvuje u emisiji Duhovnici, on sledećim rečima predlaže glavni tok našeg razgovora. Ko hoće da kritikuje, može danas da kritikuje do mile volje, jer živimo u takvom vremenu. Ja ipak pamtim mnoge lepe stvari i o njima želim da vam govorim. Manastir Blagoveštenje pod Kablarom glavna je adresa arhimandrita Jovana. Ali još nekoliko manastira, njegov su dom gde on boravi i radi i u kome ga paze i neguju kao najrođenijeg. Pozivana su u jedan od takvih manastira, u manastir Ježevicu kod Čačka, gde mu mladi iguman German pomaže u prekucavanju i priređivanju knjiga. Za početak pitamo ga kada je prvi put video vladiku Nikolaja Velimirovića. Za vladiku Nikolaja sam čuo kao dete još u osnovnoj školi, zato što je tu iz našega kraja, to Velimirović i Radosavljević, to su dve familije po našem predanju, da su to od dva brata deca nekada bile tako. I obe su prezimena, obe su familije, tu smo zajedno, tako reći. Pa smo znali i deca u školi iz Velimirovića i Radosavljevića, svi smo bili zajedno i u klupama i u školi i u razgovori, tako znali smo vladičnu majku, baba Katu, kao poznato svako, tako smo je zvali svi. Baba Kata dolazila u crku redovno, tako i imala je poštovanje svih celog naroda tu koji je bio i nas dece, tako smo je svi zvali baba Kata. Sedam sinova imala, je tako? Imala sedam sinova, sad da li ću se sjeti, sad najstariji je vladika, pa onda posle valjda Stevan, Bogosav, Dušan, Ninko, Aleksa, i ne znam koga sam još zaboravio. A doživjela da se zamora? Već i dve sestre su imali, znaš, još tako, bilo devetoro. Dušan Jovin, to je otac, on je u ratu, Prvom svjetskom ratu je stradao. I nekako su brzo odlazili. Pomrli su svi, osim vladike Nikolaja muškarci. Jeste, jeste, pomrli su svi. Mladi su uglavnom umirali tako. Našoj kući su dolazili bogomojci, vladika je slao kada je proradio bogomojački pokret.
I onda dolazili su u naše kuće. Oca sam malo zapamtio, sećam se jedan put da sam sa njim išao kući, odnosno od kuće smo išli u crkvu i tad sam vidio crkvu, tek je napravljena crkva bila u Leliska. Inače smo svi išli u manastir Ćelije, to je bila crkva našega sela i tamo smo kršteni svi u Ćelijama. Pod uticajem svakog bogomoljačkog pokreta kod nas su držali, pošto je kuća bila veća, držali su skupove bogomoljačke i dolazilo bi, tu se skupio se narod sa sela. I to je bila kao jedna novina koja osvežavala na neki način sve da se čuje, da vidi, pošto je pod blagoslovom vladike Nikolaja. Propovedali su o veri, šta je naša vera i zašto je potrebna, i vera je tako. Pa onda su posle pevali duhovne pesme koje je vladika Nikolaj pevao i spevao i drugi. Pod uticajem toga svega ja sam zaželio da pođem u manastir tako rano. I onda su me preodenuli, kako se kod nas nosilo leti. Pošto sam ponovo od kuće, sam ponovo u torbi u Novaljevskoj rublje i što mi je bilo najnužnije, majka poslala, sa njom sam se i pozdravio, što kaže na celivo, što kaže i kuću, i što kaže naš kućni prag i vrata, i onda sam tako pošla, majka me ispratila i izveli su me na sprat kod vladike. Vladika je ostavio mi utisak, prvi put ga vidim tada. Za njega sam čuo, ali prvi put ga vidim. Izgledao mi je svetački, sa dugom bradom, kosom do ramena. I one njegove krupne crne oči, prodorne, onako, pa delovao tako. Sad izazivao jedno strako poštovanje veliko kod mene, tako. Prišao sam, poljubio ga u ruku. Nisam odmah još znao te termine kako treba da se to kaže, vaše preosveštenstvo i ostalo. Pa sam počeo, malo se zabunio, tako. Ali on je zagrlio mene i odmah me pitao čiji sam. Iz Lelića kad sam, ja sam kazao roditeljima Radomira i Darinke. I on znao, i odmah pita posle kako su u Velimirović njegovi, kako su Savo, Novak, Marko, Bogosav, Tikomir, čika Simo, koji je bio nekad i predsjednik u Leliću, i tako, a rođaci su. I tako, onda sam pričao ono što sam znao, znao sam te sve ljude, tako, tako. Istočniče živonosni, Mariju slavno, mi smo tobom svi ponosni, Mariju slavno. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majku Boga Hrista, tjevo prečisto. Tako sam ostao kod njega izvjesno vreme. Zatim kasnije došao iz manastira Žiče manastirski vozač, pijakerist. Vladika se odmah čuo od ozgo, stara zgrada, i onda palicom lupa, čuje se kako udara u stepenice i silazi dole, i onda je došao pe pijakeru, prekrstio se i ušao pijaker. Prethodno kaže meni, penji se kod vozača i napred, i onda sam seo napred i onda smo krenuli odmah. Brzo smo s desne strane, odmah smo prešli pored Ibra, onom ulicom, i preko mosta smo prešli. Letnje doba bilo puno, vidim naroda, neko na reci. Ja sam i nekotice obratio pažnju, vidim otkud taj narod, toliko oni se kupaju, otkud pojma nisam imao kako je to na selu, to kod nas toga nije imalo ništa. Gradska plaža ovo. Da, a vladika
je odmah kaže da upozorava da treba gledati ispred sebe napred tako. I onda smo tako prešli, brzo smo došli do Žiče, 4 km tako. Put je bio tada prav do Žiče i nije bilo zgrada. Bilo je samo jedna zgrada kod Kovačkog potoka, domaćinska sa desne strane do puta. I onda ispred manastira škola. Bila je zgrada jedna veća i drugi knjiga da pred manastirom posle je bila tamo zadruga, kafana i to već kad se dolazi u Žiču i bila je zdravstvena stanica i tako. Dolazimo u Žiču, za mene je sad sve to novo manastir, nekoliko kobeta crkvenih i tako, zvonik i ostalo sve, zgrade mnoge, čitav grad mali. Onda, čim smo došli pred ulaznu kapiju, izašto je to obidio iguman manastira i neko još od bratije, dočekali su vladiku i vladika je rekao igumanu, evo, doveo sam još jednoga ovde đaka iskušenika, neka bude kod vas da vidimo može li ostati tako. Zato sam bio mali, pa vladika činilo mi se tako, a posle sam to primetio. Da je mislio da sam malo odrasli i tako. Delovali ste starije? Prihvatio, da bome. Još mislio da sam stariji, da sam odrasli, ali uglavnom primili su me, prihvatili igon i bratija i onda su se posle mnogi interesovali ko sam, odakle sam, videli su me kako sam i odeven i ostalo. I onda sam vidio da ima tu iz moga kraja i monaha i iskušenika i tako, pa nije mi bilo strano, odmah bio sam se osjećao nekako malo slobodnije, komotnije, tako. Jeste imali neko poslušanje? Bogosluženje je prvenstveno, svako mora biti na bogosluženju i jutarnjem i večernjem bogosluženju, svaki dan je bila sveta liturgija. I vladika kada je u Žiči, znao je da često puta noći u Žiči, ima svoj gore sobu i apartman gde radi i on dolazi na bogosluženje. Svi mi dolazimo u 3 sata, u 15 do 3 klepa, klepalo se čuje, onda posle zvono oglašava jutrenju u 3 sata i onda treba da smo svi u crkvi, tako. Sutradan smenili su jednog đaka koji je čuo manastirske svinje. Ide on po redu, to je najniže poslušanje manastirsko. Pa onda se čuvaju boce ili nešto drugo se radi, ili pomaže se u bašti, ili neki poslovi drugi se rade u manastiru i tako. I vladika je vidio da mnogo trčim i da je to za mene, smatra je valjda puno. Pa onda mi je jednom prilikom, kad je vidio da sam zamoran i malo sam se izeljavio tako sa onim rubljem čistim, kaže, pa možda bolje da ti ideš ti malo u Lelić, pa tamo da radiš, čuvaš svinja i što treba i ostalo. Aha, nije bio zadovoljan. Nije bio zadovoljan, nego je probao me, da vidi moje raspoloženje. Da. A ja onda gledam ispod oči, ovako malo gledam da li to govori stvarno ili se šali. Vidim, ja se ozbiljio, meni je bilo malo onda žao, sad idem, već sam navikovan, nekoliko dana sam ja tu pa sam navikovan. I onda pokažem, nije mi teško ništa, mogu da ovde sve što, kako ostali, tako i ja, zašto da ne mogu. Pa kaže, teško je ovde, nećeš moći, kaže, bolje da si možda išao. Znaš, kaže, ovde manastir je to, ima puno posla, ima da se radi, vidite, rano se ustaje, kasno se leže, posla ima mnogo.
I onda mi je iščitao, odmah mi je kazao, u manastiru ovde vidiš da čuvaš svinje, to je kao najniže poslušanje manastirsko, pa ćeš čuvati možda ovoce, pa ćeš to drugo stoko čuvati, pa ćeš raditi u bašti, pa ćeš onda raditi u kukinji, pa ćeš u trpezariji raditi, biti kao trpezarac, pa ćeš onda voditi računa o redu po kući, čistoći gore, ćeš biti možda kod sestre Marije u konaku, da je vladičin konak, pa onda da budeš crkvenjak, pa tek onda ako nešto ostane od tebe i bude, možda vidimo da onda da se zamonašiš. Izređe on sva poslušanja. Ja sam tad mislio da se vladika šali to tako, ali verujte da je to se tako i dogodilo u životu posle kasnije. To sam se setio, on je znao to sve kako je. Da. I još 15 godina je prošlo posle. Da, i rekao on meni posle, ja ne teram samo ako možeš ti, kako da ne. Ali posle ja sam, malarično je mjesto bila Žiča, nekolicina je bila tu i monaka i iskušenika dobili su malariju, neki su i umrli. Od malarije dobije se posle tuberkuloze i gotovo, znači tako. A hrana je bila vrlo laka, slaba. Prosto isposnička, monaška, prava hrana. Bez mesa, bez nekih zapreški, tako, bilo sasvim laka. I onda vladika je vidio kad sam dobio malariju, da nisam bio dobrog zdravlja, dobio sam i bronhitis, zapalenje bronhijalno i mislili su da li ću ostati živ ili vedeli kako će biti, pa me je preveo kod njega, pa sam bio kod njega u Kraljevu, u doma kad sam bio jedno vreme, pa sam se opet vratio Žiču, pa sam poslao da otišao i bio sam kod njega godinu dana, godinu i po skoro, do rata sam skoro bio. I onda sam dopraćao njega puno puta do Žiče i natrag. Vraćao se, tamo sam poslušao ga, sve što je trebalo u episkopiji i ostalo. Tako da sam znao red i poredak i sve, i molitva se znala i kod njega, kućna molitva. Uveče pred spavanje čita se na svom graduši povečerje i onda on okadi ikone i nas i stoji pred ikonama, mi iza njega čitamo, a onda on, kad se završi molitva, dade nam blagoslov da idemo na odmor, ili kad služi svetu liturgiju, pa onda dođe đakon, čita molitvu pred sveto pričešće, pred službu, i čita, i bio sam prisutan i tada, i znao sam njegov red i raspored kako je radio, sve to kod njega bilo. Na radnom stolu njegovome je bilo sveto pismo i još neka knjiga. Onda je bilo je hartije čiste u celim tabacima i presečeni preko pola. Pa je on uzimo te preko pola, ako bi trebalo možda da nešto ili vežba ili tako, pa je pisao na njima prvo i tako. Obično i onda je imao nekoliko olovki, desetak tvor olovki u jednoj kao čaši ili teglici. I on bi po dve, tri uvek ujutru sam zaoštrio, lepo ima da zaoštri olovke, imao je jedan perorastić mali i tacno, i onda on to odmah zaoštri tacno i pripremi što mu treba za rad. I onda bi radio preko dana i tako je on svakog dana imao, kad mu zatreba nekad ili će čaj ili kafu, nismo imali struje da bi zvonce mogli, nego lupno ili nogom ili štakom, a mi smo dole, čujemo u kukinji dole ispod, to bilo u konaku. Neki put bi, kad se umori, čuli, imao je on u sobi gusle okačene tu kod kreveta i znao lepo da gusla. Duhovne pesme, znao melodije, imao je onda na natkasni pored kreveta, imao je troje dvojnice po veličini različite i imao je
tri frule, isto po veličini različite. I čuli bismo nekada frulu ili dvojnice. Vrlo lepo znamo da vladika svira. Tako, dvojnice su naše narode, to je kod nas na selu, su svi skoro, mnogi su znali, tako. Ja nisam, sam rano bilo, pa rano sam otišao u manastir, ali braća su mi znala, jer narod ostali to je tako znao. I tako da bi on odmah znali da se odmara ili nešto će mu trebati da su tako neka usluga. Onda je znao da izađe, kad se umori, ono što je radio, kasnije vidio sam i otac Justin, poslužimo ga nečim, tako kakav, izađe na, da vidi šta rade majstori. I tako dolazio je, bio je tu često, dolazio i Korunović, Momir Korunović, arhitekta koji je učestvovao u obnovi i Dečana i Pećke patrijaršije i Studenice i Žiče. Ili bi dolazio čak u Žiču i Aleksandar Deroko dolazio često. On je i planirao na vladičin konak i ostalo je da bi dogovorio. Tako da je vladika uvek bio, da kažemo, u to vreme sa, u kontaktu u obnovi Žiče sa ljudima vrhunskim koji su znali posao obnove koja čega. Onda su radili mnoge druge stvari. Onda se spremala se ona mermerna oplata kamena, oplata koja je sada oko ulaznog dela crkve, vidi se sa onim perima kao pera da su. Da, to je tada rađeno i onda su posle to postavljali da bi dali svečani izgled malo manastiru i stavljene su neke rozete su stavljene zato što su bili otvori nekako grubi, prazni i onda je vladika, poznate su to rozete njegove koje su stavljene pa su kasnije su to, posle neke su skidali, nije im se svidelo, umetnici naši, neke su ostale i tako. I vladika je sve što je smatrao i što je znao najbolje sa stručnim ljudima koji su sada radili, on je to obnavljao i crkvu i ulazni deo portala u naos iz pripratnog dela i ovaj prilazu u crkvu samu, kao i druge mnoge stvari. To je, tek te tada je napravljena crkva Svetosavska, pa napravljena ona narodna trpezarija, pa ostalo. Još nije spomen srpskoj šajkači napravljen, tek je tad počelo da se priprema i da se radi. Vladika Nikolaj znao najbolje šta je srpski vojnik pod šajkačom stvarao i radio i slobodu kako je izveo u Prvom svjetskom ratu i ostalo. I tako je osvećena ta zgrada i tako smo je mi svi zvali spomen srpskoj šajkači. Najdramatičniji deo iz te rane mladosti je bombardovanje Žiče 9. oktobra. I došao je rat. Vladika Nikolaj nama najavio jednog dana, sećam se to. Zapravo bili su došli u Kraljevo pred episkopiju, narodi se sakupljio i tražio od vladike razrešnicu šta se to događa u zemlji, u državi, šta je. I tako on je obećao da će otići u Kraljevo, iz Kraljeva za Beograd, da vidiš šta je to i kako je. I to je učinio, ali je umeđu vremenu ne već nama rekao bio da je zemlja u kritičnoj situaciji i da neprijatelj može svaki dan iznenada da upadne u zemlju i da možemo da postanemo robovi i tako pod okupacijom neprijatelja, tako za Nemce pominjao. I preporučivo nam molitvu i molčanije, rad, molčanije, čutanje i molitvu. Rekao je tada nam svima, ko bude umeo da sačuva jezik u tim prilikama ratnim, može i glavu da sačuva. Ko ne bude umeo da čuva jezika svoga, neće moći lako ni glave sačuvati jezik. A šta mislite, zbog čega su Nemci prebacili vladiku Nikolaja iz Žiče, iz njegovog dvora u Kraljevu u Ljubostinju? Su sumnjali da je on kao studirao je u Engleskoj, možda engleski špion, jesu pretresali manastir i tražili neke radio stanice? Vladiku Nikolaja su
Nemci odmah kontrolisali, još u Žiči odmah, jer su bili čuli da je on kao đak engleski, da je u kontaktu sa Englezima i obavešteni su od nekoga da je on špijun engleski, da možda ima tu stanica. I oni su pretresali 2-3 maka, i to mi je Jovo pričao, kad sam ja bio u Očaru, on kaže, ja sam bio tamo kad su dolazili i Nemci pretresali i nisu našli ništa, ništa od toga. Ali ipak, valjda su sumnjili i hteli su da im vladika bude pred očima ovako naoču, pošto to nije bilo zgodno mesto. Žiča je bila ipak veliki manastir na putu, je nekako bilo i upadljivo je suviše da oni sad mašta da maltretiraju vladiku, to su pada u oči i dalje šire. Videli su tamo Ljubostinje ipak skrovitije mesto i odmah su ga prebacili u Ljubostinju tamo i bio je pod njihovom kontrolom i stražom. Pa vidite, ima slika ono gde se vladika Nikolaj nalazio sa vojnikom nemačkim, koja je poznata tako. A za vreme partizana govorilo se to kako je on saradnik sa okupatorom. Oni su to fotografiju zloupotrebljavali da je vladika ovaj saradnik sa okupatorom, a ne da je on stražar koji čuva njega kao zarobljenika, kao roba, da kažem. Nemci ga tu hapse i vode u logar? Nisu ga tada odmah uhapsili, oterali su ga u Kruševac. I stavili su ga u zatvor, neka je zgrada tamo gde se suši duvan. Pa su ga držali negde u potkrovlju na tavanu, gde se nalazilo puno krvi i nečistoće. Da je znači narod mučen gore, da su neke raspostavljali i mučili. I sada tražile su sestre da mu donesu, pošto je vladika nešnog zdravlja bio tako, donesu makar slamaricu jednu da bude, nisu dali. I moraju da bude tamo nekoliko dana valjda. Onda se dosjeti posle Jovo, što mi je Jovo pričao. Jovo Rapajić? Ne, Jovo, vladika, sinovac vladike, Jovan Velimirović. Kaže, setimo se da je vladika Nikolaj, kada je bio u Makedoniji, pa je obnavljao groblja na Kajmačalanu tamo, da je bilo ratište veliko, i onda su skupio kosti, razdvojio valjda englesko, rusko i ostalo koje, ali onda zatim je uzeo i Nemce koji su stradali, za koje se znalo, i skupio i njihove kosti vojnika nemačkih i obrazovao je neki spomenik ili groblje, nešto da se obeleži, jer je on svato i govorio da je mrtav vojnik nije više neprijatelj. Znaš, je gledao čisto hrišćanski sasvim vladika Nikolaj, drugčije posmatra. Oni se sete jedne medalje koju je tom prilikom, kad je on to groblje, obnavljajući ostala groblja, da je i nemačko groblje tu obnovio i obeležio, i kad je saznao Hitler je valjda tad je došao na vlast, i onda je poslao ovu medalju u znak zahvalnosti Nemačke, ili tako, sa jednim propratnim aktom. I vladika Nikolaj to dobio, to sam i znali, ja sam znao kao dete, o tome se pričalo negde, ali ja nisam vidio, bila je u Koperu tamo, znam gde je bila, na kom mestu, kod vladike, tako. I sad, i ovo je to znao, i odmah su oni prenili te stvari u Ljubostinju, i odmah je, oni potraže i nađu. I čim su našli, kaže, odemo kod Krste Novakovića, to je bio apotekar koji je u to vreme postao predsednik grada Kruševca. I javimo se njemu i kaže, on pjesma druga, kaže, kolosalna stvar, sad ćemo mi da oslobodimo vladiku, vidit ćete šta ćemo da uradimo. I krenemo i kaže, idemo kod komandanta svi zajedno. I odemo, kaže, i zatražimo prijem kod komandanta, izađe komandant i oni dođu, iznesu i pokažu mu medalju šta je
vladika dobio od Hitlera. I kaže, komandant je, to mi priče kao prosto vojnički, pozdravio ovaj medalju i odmah je naredio da se vladika Nikolaj pusti iz zatvora i da se oslobodi i čak se i da se izvinili tako ovaj zbog toga. E sad, komandant grada Kruševca je Austrijanac, Švaba bio. Klefl zvao se. I taj general Klefl kaže da je njegov otac bio u Prvom svjetskom ratu, bio je u Srbiji. Kao general, opet tako nekao. I onda je kazao njemu kao dečaku, sinu svome, kaže, sinko, ako se desi i tebi da budeš kada u Srbiji, za vreme rata i ako budeš u prilikama da upoznaš taj narod, vidit ćeš da je taj narod vrlo dobar, borben, bori se za slobodu i za opstanak svoj, ali nisu loši ljudi, vrlo su dobri. Imaj to u vidu. Imaj to u vidu, treba će ti. I on je to posle Klefl, pošto je on, taj sin njegov bio, on je posle to pričao vladici Nikolaju, šta mu je otac kazao i šta je pričao. Oče Jovane, kad ste posljednji put videli vladiku Nikolaja Velimirovića? Vladiku sam vidio kad sam bio u Preobraženju 1941. godine. Negde bilo je to proleća, pa sam došao poslom, poslat sam bio do njega da ga zapitam nešto. I onda mi je rekao vladika Nikolaj, posavetovao kako treba da, šta treba da radimo tamo i pomoglo ostali manastiri, pošto je to manastir bio bez ičega, nije ni pedla zemljišta, niti ičega. I onda je, onda sam ga prvi put vidio još tada je bio u Kraljevu, u episkopi svojoj. Posle nisam ga video nikako. Jedino posle, kad smo prešli u Studenicu, posle bombardovanja Žiče i posle Bežanije gore u Stolove i sve, i kad smo peške došli posle u Žiču, ovaj u Studenicu, onda je on saznao da sam ja ostao bez, i bez obuće, bez ičega, jer sam iz manastira izašao nekim nanulama drvenim, kao da izađemo malo pa da se vratimo posle u svoj manastir. Nisam ni sanjao da će sve da nam izgori i da propadne sve bez ičega. Nisam ponuo ni odela nikakvoga. Pa sam bio skoro golišav, onako da, lako obučen u nanulama i tako sam i ostao. I to je sve propalo i vladika je vidio da sam bio ovaj... Čuo je da ste... Da, da. Je čuo je i onda je poslao mi 200 dinara da kupimo nešto, ali nema što da nemate, da davati, imate 2000 dinara, nema gde da kupite, ratno je doba, nestalo obuće, nestalo je odela, ne možete da kupite, nemate gde. Ali je poslao, pa smo posle, ja sam dao to starešini manastira, arhimandritu Aleksiju. Sutradan u 1 sat otprilike, ja sam bio bežno sklanio sam do okolinu i otišao sam da vidim negde u to doba malo manastir, da priđem bliže. Kad vidim neke ptice, oko 1 sat idu, ima ih oko 6. Idu od, negde od Kruševca prema Kraljevu. I dok nisu došli do Kraljeva, sam mislio da su neke ptice. Kakve su crne ptice, kako vidim. Kad su došli do Kraljeva, ja vidim da to nisu ptice, da je to nešto krupnije. I vidim da su to avioni.
i sa kuće idu preko Kraljeva Prežiče, idu prema nama, prema Žiči. Kuće sad ovamo, ja stojim i radoznalo gledam, kad dođeše do Žiče, napraviše krug oko Žiče. Jedna za drugom idu oko Žiče, avioni, štuka su to bile, nemačke bombarderi. I tek jedan samo se zaroni kao kobac. Kad hoće da vata plen svoj, zaroni se dole prema, spusti se prema kobecima Žiče i odjedan put sjaknula, vidio sam prosto komagare, one velike su to bombe. I pada na Žiču i razleže se užasna eksplozija i jedna pa druga i onda odmah u tom hodu odmah mitraljiraju okolinu. Ja sam bio iznad šume, onda iznad Grobljanske crkve, iznad one šume, u onoj priljuži gde su smekve ovako, one žmunići, smekovi. Kad vidim ja, valja me primetio, pa se okrenuo ovako i počeo da mitraljira, ono briše, ono pored mene to briše ono, ore, jednostavno koralica, kopa sve ono, briše. Ja onda beži u šum, kad u šum opet pucanje još gore, opet se vratim natrag. U malo mi nisu to ubili mitraljiranje. Iz tog perioda, oče, ima jedna zanimljiva priča. Vi ste dugo bolovali od malarije, malo čas ste rekli, vaša okolina i vladika Nikolaj plašili su se, umrećete jer je teška bolest. U sekundu ste se izlečili od te bolesti, kako? Ispričajte nam to, molim vas. Sad su me bombe izlečile. Uvek se nađe milost Božja na neki način. Tako da je... Da sam prve granata, prva koja je pala na Pržiču. 9. oktobra 1941. 9. oktobra 1941. To je bilo, nije bilo 20 metara ovako kod onog spomenika. Nije bilo ovaj. I onda zvrckale su granate, odnosno šrapneli u stepenište, ono kameno. Tu ste osjetili ogroman strah. Da, ogroman, ne, to preseklo vas, jedan put, znate, oskočio sam i ono, jednostavno preseklo vas, onaj strah i ona eksplozija. I ja posle nisam više osetio, to me je držalo, nisam osetio više nikakve malarije. Malarične tegobe, nikada nikakve više. Nikakve tegoba nisam osetio. I gde bi, nestalo bi me gore u planini posle to bilo. Tiho zvučna zvona, javljajući mi oglas, ustavo poj sam, bo na Hristo sebi zove nas. Ustavo poj sam, bo na Hristo sebi zove nas. Milo nebo slavom blista, anđeli su svili hor, sve proslavlja Boga Hrista, sav se hori rajski dvor. Sve proslavlja Boga Hrista, sav se hori rajski dvor.